Često ti sa strane koji dolaze da nam dele lekcije i da nam pričaju čemu mi to u stvari treba da težimo, kako treba da se ponašamo, šta treba da radimo, kažu da mi u prošlosti ništa nismo razumeli. A nema boljeg mesta niti povoda da im kažemo da upravo oni ništa nisu razumeli. A nisu razumeli zato što nisu čitali između ostalog i Petra Kočića. Te u ime Ministarstva kulture Republike Srbije, ja danas na ovom mestu, draga braćo i sestre, želim da obećam da ćemo do tog 60. sabora se potruditi da barem na tri evropska i svetska jezika, na engleski, francuski, a izgleda najpotrebnije na nemački, treba da prevedemo nešto od Kočićevih dela i da to predstavimo sledeće godine u ovo vreme i da svakome od onih koji nas nisu razumeli pošaljemo po jedan primerak tih knjiga. Da bi na najbolji mogući način im pružili priliku da nas razumeju. Hvala vama i dragi predsedniče Republike Srpske i predsedniče vlade i koleginice i kolege ministri, gradonačelniče Banje Luke, čiji je prelepi sastavni deo i Manjača, i Stričić, i Zmijanje, što negujete ovaj zbor. I želja mi je da jedna vrsta slatke i dobre obaveze svakog ministra kulture i u vladi Srbije bude i prisustvo ovde, jer države mogu biti različite, politika i granice promenjive kategorije, jedna stvar se ne menja. Mi smo jedan narod, taj jedan narod govori jednim jezikom, a taj jedan jezik tvori jednu kulturu. Živeo srpski narod, živela Republika Srpska i živela Srbija. Na mnoga je ljeta.